Pred početak nove školske godine održani su seminari za direktore osnovnih i srednjih škola. Savetovanju na Borskom jezeru prisustvovali su direktori škole iz Pirotskog okruga, dok je na seminaru u Vrnjačkoj banji iz Pirota bio jedino direktor gimnazije Pirot. Sagledana je realizacija plana upisa. Bilo je reći i o postupcima i načinima spajanja škola za ovu školsku godinu, narednu stvari, 2018-2019 već je urađeno spajanje nekih škola. Tu su nam sad, da tako kažem, malo pojasnili još stvari koje nas očekuju u budućnosti. Bilo je naravno reći i o radnim odnosima u ustanovama obrazovanja, kao i o postupcima vršenja kontrole budžetske inspekcije. Jedna od tema bila je i reforma gimnazija, odnosno rad po novom planu i programu nastave koji važi od ove školske godine. Programi su prilično osavremenjeni, daje se mnogo veća sloboda nastavnicima, aktivirat će se učenici malo više, neće to biti samo klasično ocjenjivanje i klasične pismene vežbe, već će se raditi i mnogi projekti. Pored toga uvode se i izborni paketi. Mi smo bili u obavezi da kao škola od 6 paketa 4 ponudimo našim učenicima. Oni biraju 2. U prvi razred gimnazije polaze i učenici novoformiranih informatičkih odeljenja. Za upis odeljenja za učenike sa posebnim sposobnostima za informatiku u Pirotskoj gimnaziji prijemni ispit polagalo je 57 kandidata. 23 je položilo i prošlo onaj minimalni prag znanja. Od njih 23, 15 se opredelilo za ovaj smer i njih 15 je upisalo ovo odeljenje, a ostalih 8, neki su čini mi se otišli u Beograd i neki su otišli u tehničku školu, odnosno to su najavili kao prvu želju. Spremni smo i tu, čitavog jula i avgusta su vršene i obavljane obuke, pre svega sa profesorima koji će predavati stručne predmete, i ovih dana su nam profesori u Beogradu. Gimnazija Pirot upisala je učenike u 5 odeljenja. Nova školska godina počinje idućeg ponedeljka 3. septembra.